rade sad? Vade vodu. Ovo li je sloj neki ovako? Sloj? Jel to je kamen neki, šta je? To je kamen neki, šta je? Kako se zove taj sloj? A to treba da osuše sve, a? Sve treba da se betoniraju. Treba beton da se betoniraju. Slikaj čoveka, evo ga gore na...